Gde ste ljudi, dobrodošli u novu epizodu, to je prvo epizoda na ovom kanalu. Danas nećemo igrati ništa, niti ćemo snimati. To snimat ćemo, ali samo ne kažem da sam novi na YouTube-u, da bi volila da dobijem dosta novih pratilaca, da dobijem fanove i svi koji me budete pratili, molim vas da subate, šerate, lajkujete na moj kanal. Bio bi vam jako zahvalan i u svakom klipu ko se subscribe-uje, pozdravit ću ga. Tako da molim vas da svi subscribe-ujete i vidimo se. I da, inače, ja ću biti samo vloger Minecrafta, igrat ćemo samo Minecraft. Samo Minecraft i možda Need for Speed Most Wanted, pošto sam njega jučer skinuo. Možda, i to je to.